Ono najbolje nastaje iz znanja i truda. Ovaj automobil delo je naših najboljih ljudi. Onih koji su dali umeće, vreme i sebe. Rođen u Srbiji, stvoren u Kragujevcu, stvoren da se 5 dana vozi kroz grad, a vikendom da krene dalje, da upozna puteve, planine, sela i gradove, da istražuje celu Srbiju, Evropu, svet. Jer naši ljudi su oduvek znali da stignu tamo gde su krenuli. Generacije pre nas gradile su čvrste temelje. Nova generacija gradi budućnost. Vreme je za nešto novo. Vreme je za naših ruku delo. Fiat Grande Panda, ponosno proizveden u Srbiji.